Kako bate loptu to jebo? Ako ga loptu daju roze možete. Lomi, lomi! O! Pa profo, vidiš da ne može, promeni ga, jebote on! Pa idi bre u pičku materinu i ti više, jebote, nas skidaš ovde. Viš da ne može, jebote on! Celu nedelju nije trenirao, bole ga mišići i on ga trka celo igra 90 minuta. Viš da i nas skida, jebote, bravo, Niđo, bravo! Mekše, mekše, dobro je bila, dobro, mekše, mekše, bravo, Niđo. Daj malo pričko da igramo, šta bunarimo, nema to ni. To ne može ovo da igramo, ej. To ti se zove silovanje futbola. Evo Niđo, bravo. Bravo,
noge! Kasi, Miksele! Išom sam popio. Išom sam. Da si ti poludeo je, evo, kad ti došao gledaš utakmicu. Pa pričam za zadnje, pa na to veliko se uloče. Miljane! Ti po 300 dinara spremite, alo? Ne gledaš? Ili ja
nema plaća, taj molim. To sam potalio samo. Evo izmirio. Ba samo brate, ali ne mogu ja sve, jel te, on minjao prvi kurac. Traži Niđo, traži Niđo loptu. Pa šta mašeš, čak i kriješ se iza igrača, brate. Nema većih igrača ni pojavila. Da, nema neko organizuje kao i nešto napred tamo, ovako. Organizacija zadnje linije. Nisi ništa uradio s tim. Šta ćemo sve? Ništa neće dobiti. Teraj Neša, teraj Neša! To nije na gola vam! Šta ti je profa? Nazovi stoj, pogled. Igraju ko babe. Kuda? Kao babe. Lepo im kaže prvom ili drugom igraču podijeli loptom. A ti on kriš da pušiš. Znam, brate, vidiš da naš pol. Ne može on da igra umjesto pasa, pa to da poviš. On mu rekao primjer. Slušaj, kad si igrao prvu ligu. Opsaj! Ti si kao Viktor. Ne mora da ima za klopu, ali za Jurje mora. Da, ali imam tugu igrača. Dobre! Ode, ode! A, brate, ne možeš da pogrešiš tako. Napred, loptom! Ovo je formacija dupla. Ovo je formacija dupla. Na kome ja da? Idem ja da skupljam pare. Idem, ti bo sam.
rekao da hoće, ne? A znajući. Obično se ja sprzao. Kotski radnik tamo se pomoći. Obično se ja sprzao. E, ovo nećemo dati. Ajde sad. Ajde sad. Prokrivi malo. Prođi, prođi, Viktore. Sam! Puni 16. Sam! Prođi, bilo. Ajde sam je. Puni 16. Evo ga. Svaka lopta to je na jugu, na dinku i ona kod da deli, ovo je ono. To ne radi. Ja mogu prom da sam. Šta ćeš tri? Dobro, bila je gužva. Jebate, svaku to je.
pojavi da shvate, da gde je uglo. A to ne radi. Hajde, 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 sad je! Malo, ko je vre tu vre? Ko je motivator ovdje? Nismo ga još zaposlili. Motivator. Desno, Cane, desno, Cane! Menjaj, sad, Cane! Menjaj! Ajmo je, bre, odmah! Ti mi, bre, mali, bre, viši ti! Gazi ga sad! Bravo, Cane! Bravo, Cane! Ajde,
oni pogodi odande, pogodi u zdanje, u levu obleku, van basten bi jedva pogodio. Joj, ruku! Majku ti jebe! Da, odgovor, ne pogodi taču pas, treba odigrati. Onda lopca ovdje da mogu izreći. Oni ako izvučimo six, ajmo, ajmo! Koco, evo ti. Ajde, pamo! Kirite! Ne može on. Ide lopta! Ajde, nemoj ovo! Nemo ga! Ide ovo! Čovjek igra bre, to se vidi je. Kako se on gradi, kako se postavlja, sve se to vidi. To je ona naša 11. Povrat nakon ja s kim? Utira levom bilo gdje i upad, to je ima. Što žuriš? Ajmo da lopta bre! Prva! Ajde premalo! Opet mu daj, opet mu daj! Ajmo na skok bre! Niđo! Pa prođi da ti daš na lopti. Nutra Vičo. Gol Viktore. Nutra. Ujo! Kako? Hvala bombanu na ovo.
žuti, ni jedno plavo. Znači, od jednog našeg gola je su lopti. Gol šutira i tako vidite. Evo je, evo je. Jo! Nema vođe na terenu. Nema vođe na terenu. Nema vođe. Menjaj ga! Evo, familija ulazi! Nemamo nikog da zagreba. Evo, familijo! Niko nije znan zagrebaju. Od naša. Ko je ludio da se zagrebao? Ide vreme, evo! Po liniji se pojavi, po liniji! Gazite liniju tamo! Daj, evo brže. Daj, gdje si to bre? Ej!
Daj karton! Daj karton! Daj karton! Daj karton! Ajde, evo ti Viktor, Viktor! Evo te malo brže izvede. Da, lopu je. Ovo je iz odgleda. Imao si Petko Radović, a? Nije vidio. Ništa ne znate, pa ti lič. Ti nam reci. Gde si, Puki? Požuri malo! Aktivnije, Vido! Ajde, ajde, ajde! Lepa! Ajmo, bre! Ajmo, Nito! Tako je, majstori. Pa što to je,
Profo, zakaži trening. Šest dana ne mora. Šest ujutro. Za panu leđa plaća piće za sve vas. Onda trening. Uđi, klepavi! Ajmo! Ajmo da dobijemo! Mora brže loptu da ide, brže! Ajmo! Brže, samo brže! Tako je! Daj mu pre! Ajde, kući! Bravo! Uđe! Bravo, Stefan! Uđe, nego ovo je uvatnije kao ovo. Ovo je nije uvatio živu u životu, sad je kao uvatio ovo. Sad je mogu. Jo, krenula mi beži i on je hvatio. Golmane, golmane. Prva, ako je sad uhvatio je kao, e, ovo je. Visi njega. Ajmo! Kaže, ovaj u životu nije uhvatio, sad je hvatio. Po linijama! Ajmo, pričajmo! Ajmo to! Ajmo, familijo! Da već 88. Stranu lopta ne može biti na bunu. Vrati u povrat. Penje stranu odmah! Ta lopta čista. Da,
Ajde. Evo te, ono prvo pobjedu. Da, da, da.